Imamo čas da se sretnemo sa jednim čovekom koji predstavlja jedan od možda najkarizmatičnijih i što je najindikativnije. Često puta se kaže čovek koji zna ili ljudi koji znaju i tako dalje. Znači možemo da kažemo da je Svetozar Radišić jedan od naših savremenika koji stvarno ima poznavanja, ima široka poznavanja, ima široku erudiciju. Ima, razume se, ono neko klasično obrazovanje, ali on je to daleko prevazišao. Ima i tragove, i tragovi su njegove knjige, to kako on kaže, njegova deca. I to su knjige koje su vrlo sistematične, iscrpne, koje su rađene sa jednom dosta preciznom metodologijom, znači sve što je to on tamo iznosio i razmišljao je o tome i tražio dosta široku literaturu i proučavao pre nego što je došao do određenih saznanja i posle ta saznanja da predoči recimo u knjigama i zato on kaže svaka moja knjiga je delo kao da je moje dete i prosto jednostavno ne mogu da kažem koja je knjiga bolja, koja je knjiga gora zato što je prosto koristio tu metodologiju da uvek pre nego što nešto pretoči na taj pisani trak da bude siguran da je proučio sve prethodno do čega je mogao da dođe, da je to lepo i obmislio i da to tvrdi na osnovu određene argumentacije. Dosta toga je neobičajeno u njegovom načinu razmišljanja, u njegovim knjigama i tako dalje, ali evo kao što je on i sam rekao, postoje ljudi kojima se to čini frapantno, neverovatno, ali je, dešava se jedan paradoks kad sve to proveriš, ideš na licu mesta, vidiš, pročitaš, provučiš, shvatiš, Svetozar Radišić je bio u pravu. Pa da krenemo, sada ćemo u ovoj emisiji kao neki uvod da prosto slobodno porazgovaramo sa njim o različitim temama. Srećni smo što je to čovek široke erudicije i ima uvid u različite aspekte uopšte kulture, umetnosti, filozofije i pa može da se kaže i nauke. One strikne, a posle toga ćemo napraviti, nadam se, jedan ciklus emisija, zato što ne može sve da stane u jednoj emisiji, nastojat ćemo, evo, da tako budemo malo, možda vulgarniji, da iskoristimo gospodina Radišića, da nam pomogne da shvatimo neke stvari u pojedinim nekim oblastima, znači, zato ćemo napraviti jedan ciklus emisija koji će da obuhvati te pojedine oblasti, jer ne može u jednoj emisiji da sve stane. Da krenemo od trojstva, koncepcije trojstva. Koncepcija trojstva je drevna koncepcija, kao što je i on primetio u svojim izlaganjima i u svojim knjigama, potiče još od hermetizma, na neki način hermetizam je osnova, može da se kaže, svih religija i mnogo je uticao, mada se to ne ističe, mnogo je uticao na celu našu zapadnu civilizaciju. Corpus Hermeticum i ti principi Hermesa, Trisma i Distosa. Tamo je predstavljeno trojstvo na određeni način tela, duše i duha ili na različite načine. Šta vi mislite o tom trojstvu? Evo, trojstvo je prisutno u hrišćanstvu, mada je tu baš nejasno.
Bog Otac, Bog Sin, Bog Sveti Duh. U drugim religijama nije baš tako izraženo, ali je trojstvo dosta prisutno, recimo kod Hegela, teza, antiteza, sinteza, pa ono otuđenje, pa vraćanje ili taj proces vraćanja suštine, apsoluta i tako dalje. Znači, trojstvo je dosta prisutno u našoj kulturi. Kako su vaše saznanja o toj koncepciji trojstva? Pa nekako razmišljam čim dobijem takvo pitanje na nekoliko zanimljivih stvari, pošto nas je napustio, ja mislim, pre dva dana Vladete Erotić, koji je bio vrhunski stručnjak za oblast o kojoj govorimo, a bio sam pre dva dana na 50-godišnjici Marture u Murišcu. Zašto to spajam sa trojstvom? Zato što čudesno je da imamo tako malo ljudi koji se razumeju u tako važne stvari u kojima treba da znamo gotovo svi, ne samo pojedinci. Žao mi je što kada već imamo takve pojedince što su oni primorani da nas napuste, jer napuštanje takve duše je na neki način... A dobro, na neki on je način, ostavio tragove, tako? Da, na neki način jest, ali on će nas verovatno sećati na to da razmišljamo o toj metafizičkoj sferi, dakle na neki način vrhunski metafizičar, a opet... I praktičar. Da, opet u Vršcu sam ja, budući da smo se videli posle 50 godina sa nekim od osoba ili lično ti posle 50 godina, očekivao sam da smo mi nešto napredovali umeđu vremenu, ipak je to veliko, uslovno rečeno, veliko prostorno vremenski period. Negde sam bio u šoku kada sam spomenuo dušu, da me je najbolja učenica u našem razredu rekla, nemoj samo da me uvlačiš u tu oblast, nemoj to da mi spominješ. Ipak kad neko govori o mislima, onda je to ispadne mistično, a posebno kada sam spomenuo metafiziku, da se nešto razumemo. Ja nekako iz te fizičke sfere gde sam doktorirao, sam morao da odem u metafizičku, sad kažem morao, zato što tako razmišljamo u globalu, dakle većina ljudi su fizičari, učili su fiziku, i ja smatram da su fizičari svi, matematičari i ovaj, hemičari, čak i ja, eto, koji se bave društvenim naukama, i pravnici, i filozofi, znači sve to negde bi stavio u metafiziku zbog toga što nisu ni razmišljali o onom nevidljivom delu i prosto još uvek razmišljamo tako fizički, ono što vidimo, ono što je čulno, ono što je pojavno, to razumemo, a čim vam neko priča o nečemu što ne vidiš i već smatraš da ne razumeš. I eto, 50 godina smo utrošili s ovog života da nismo razmišljali, većina nas i metafizički, a smatram dok ne budemo objedinili fiziku i metafiziku, da ova planeta i svi ovi ljudi nemaju nikakve šanse za opstanak, jer prosto onaj deo nevidljivi može biti presudan, onaj deo koji mi ne znamo, kako kažemo da je nesaznatljiv, je toliko uticajan da nam se mnogo toga događa da mi svoje ošte toga nismo svesti. Dakle, ne možemo da osvestimo nešto što ne vidimo, zato što i ne nastojimo da to radimo i bežimo od metafizike. E, tu je trojstvo jako važno jer ono je u metafizičkoj sferi. Dakle, mi kad govorimo o trojstvu ili trojici, dakle imamo jedno i drugo prisutno, neko kaže sveto trojstvo, neko kaže sveta trojica. Ne smo mi u stvari u jednoj sferi u koju nismo zašli, a mora da budemo svi u njoj. E, tu je veliki problem. Dakle, kada sam ušao i počeo da plivam u tom području koje nisam učio u školi, onda sam počeo da imam nove probleme i lične i društvene. Počeli su ljudi da razmišljaju o meni kao nekom čovjeku koji se bavi nekim čudnim stvarima.
A zapravo je ta oblast u kojoj stvarno mislim da je izlaz, izlazi iz svega, dakle, izlazi iz ratova, izlazi iz laži, izlazi iz mržnje, izlazi iz neslobode. Mi moramo da tu budemo, ali još uvek nismo. I mislim da, negde sam srećan što pripadam tom vremenu, da sve više ljudi shvata upravo to, šta su sve kriterijumi, zašto možemo da kažemo ili kažu različite religije, na primjer za Boga, kad kažu da je sve prisutno i sve proživljujuće. Svi se slažu, je li tako? Znači, jeste, mi se slažemo i tu jeste, to je ta spona zbog čega sam ja sad u emisiji u kojoj prihvatam da zajedno radimo i prihvatam to da kažemo da je ovo možda prva emisija u nekom nizu emisija gde ćemo to malo više osvetliti i osvestiti. Da. Dakle, da negde više ljudi shvati da to nije ništa strašno. Da je mnogo strašnije kad ne zna, kad ne znate takvu oblast. Mi smo, kako da kažem, ljudi ne znaju. Evo recimo Newton. Na njega se bazira praktično cela fizika koja se uči u školama. Mnogo manje se uči, recimo, Einstein. Međutim, Newton ima jednu izreku u svojim delima na osnovu. Kaže, to što znamo je kapljica, to što ne znamo je more. Da, Newton se mnogo više bavio onim što vi kažete metafizikom nego fizikom. Pa naučnici su osvetli do te mere svesti. Isto važi za Einsteina, isto važi za Planka. Jel tako? Znači, svi oni kažu da... Svi vrhunski naučnici. I svi koji su nešto uradili na ovoj planeti su bili ljudi koji su produhovljeni. Yes. I tako se to kaže. Nikola Tesla je bio produhovljen čisto fizički, znamo, pošto mu je i otac bio sveštenik, ali ono njegovo delo stalno je on tako govorio da ga mogu razumeti samo ljudi koji znaju i metafiziku. Jer je on suštinski metafizičar. Dakle, kad neko njega ne razume, on ga ne razume zašto njega je interesantna to glavno ne razume. Jeste, kod njega je interesantna stvar što je on, evo vidite, imao, jel tako, svoje eksperimente praktično u glavi. Tako. I imao svoje instrumente u glavi pre nego što se, ono, uslovno rečeno u glavi, znači pre nego što to prebaci u delo. A sada nauka ide onako nekom indukcijom, znači prvo treba da ispitamo ovo, da ispitamo ono i tako dalje i na kraju, posle nekog mukotrpnog puta, dođemo do otkrića, a on je otkriće imao već. Da, pa to se sad uči kao vizualizacija, to što je on radio, to je sad metod koji se uči. Da, uči se i u školi. Da, nauči, to je nešto. Da, način njegovog mišljenja. Ali on je metafizičko u smislu da kaže, da Nikola Tesla kaže, misli nisu moje. Znači da on toliko moćan čovjek kaže, ja sam dobio ideju, ne kaže da je to njegova ideja. Govorimo o tome koliko neko može da bude stvarno svestan, koliko su moćne, ajde da kažem, misli koliko on zavistan, kako nije samostalan, niko od nas nije samostalan, jer mi prosto živimo upravo u jednom svetu koji je, eto, ja, po meni i nesaznatljiv, znači ne da je Bog nesaznatljiv, nego je nesaznatljiv taj naš svet u kome živimo. Kad govorimo, recimo, o prostor vremenu, mnogi ljudi ne mogu da zamisle ni jedno ni drugo. Kada govorimo o mašti čoveka, onda vi kad recimo pomislite šta sve može neko da izmašta, sada sam recimo čitao jedan roman, vi zapravo razmišljate kako je moguće da ta osoba do te mere bude maštovita, da govori o trodimenzionalnom svetu, pa da neko kad razmišlja već vidi i 9 dimenzija i više od toga, jer je maštovit čovek. Ali kad je čovek maštovit, onda je on jako opasan. Bolje da je on predvidiv, dakle sve bi bilo kako treba, ali svakome može da padne na pamet nešto što... Može čovek da bude predvidiv. To ljudi, da. Govorim o maštovitosti čoveka koji je zapravo neka vrsta mehanizma, kosmičkog mehanizma. I onda se pitate kako je moguće ako ste vi programirani da imate tu meru maštovitosti, da vam padne na pamet svašta što drugi ljudi ne mogu ni da shvate, niti im je blizu, jer nisu ni pokušali da vide koliko
koliko su moćni u toj misaonoj sferi. Dakle, misao je zapravo ono što je najveća snaga kosmosa i zato sam ja napisao knjigu Dok misli stvari u kosmosu. Moć misli je neverovatno. Mi mislima možete da uništite sebe, to radimo najčešće, dakle, zato postoji ona psihosomatika, jer misle zapravo nosilac informacija, a informacije su izuzetno moćne, jer eto, od toga zavise čak i ratovi, od toga zavise da li se mi slažemo, da li smo u nesaglasju, da li smo u sukobu ili čak eto, i u ratu. Eto, to sve, kada se složi na svoje mesto, eto, zato se ja u toj sferi, kao neko koji istražuje ratove, kada se to sve složi, tek tada ćemo se osvestiti. Dok ne napravimo mozaike istine, mislim da ćemo biti u velikom problemu, ali problem najveći je zato što i ne prilazimo toj oblasti kada bi trebalo da mislimo o svojim mislima, nego samo to po nekom misli. I ja mislim da smo na putu, baš evo, u 21. veku, da će to ubrzano dogoditi, a to je neka vrsta optimizma i da ćemo mi svi ući u tu sferu od koje smo bežali, znači ući ćemo u metafiziku da shvatimo šta to ne... Pa to smo možda mi na zapadu više smo se orijentisali ono što vi kažete fizici, a zapostavili metafiziku, da. Duhovnost, na istoku to nije tako. Sa druge strane, evo sada napredak nauke nam dokazuje, recimo ono što mi vidimo je jedan mali delić od spektra svetlosti, vrlo, vrlo mali delić. Ono što čujemo isto tako vrlo mali delić od onog spektra svega onoga što može, recimo, da se čuje. Tako da to što mi spoznajemo putem naših čula je možda, ono što kaže Newton, jedna kaplica, a ono što ne spoznajemo putem naših čula jeste more. Međutim, mi imamo mogućnost da zaronimo u to more putem naših duha, je li tako? Tako je. E sad, evo Kant kaže da čovjek je ograničen, da postoji stvar po sebi, stvar za nas, neke stvari nikad ne možemo spoznati. Međutim, ipak, šta mislite, ako postoje metode, tehnologija da zaronimo u dublje i duboka stanja svesti, znači ono što kažemo da postignemo stanje samosvesti, i onda budemo na talasima duha, na talasima Boga, onda da li je moguće da spoznamo sve u tom trenutku, mada ne konceptualno? Ja mislim da i u tu sferu, kad ulazimo, prvo naučno je rečeno otprilike, koliko ja znam, da je istraženo samo 5% kosmosa, dakle 95% ne znamo, ali zaključujemo i o tom delu. Znači nije nam nedostupno da razmišljamo i o nečemu što nam nije tako lepo biti. A jeste to što vi kažete, frapantno je koliko mi ne znamo. Ne znamo ni o sebi, ne znamo. Tako je, znači sa tako malo znanja mi zapravo smo hrabri da pričamo o onom delu koji nam nije dostupan, zato što nismo došli do tog nivoa. Dakle, ja mislim da kada budemo izučavali Božje delo, iako opet kad to kažem, verujte da mi živimo u vremenu kad vi spomenete Boga da ima većina ljudi, dakle ne manje, nego većina ljudi se pita šta sad naučnik priča o Bogu. Da li je on, je li njemu dobro što bi rekli, a zaista je nemoguće da bilo šta radite. Ja ne razumijem, svi veliki naučnici su pričali o Bogu. Govorimo sve više naučnika, ali pričamo o tome... Ali ranije ovi naučnici na koje se bazira celokupno... Ne, mi smo jednostavno bili u jednom periodu kada su... Evo Einstein, Newton... periodu ateizma... Planck... koji je bio programirani ateizam, znači jednostavno je neko odlučio da mi ne spominjemo Boga, ali zašto je važno? I dalje je pričao Boga. Važno je, ne samo da li, ne iz religijskih razloga. Ne, baš upravo iz naučnih razloga, ne iz religijskih. Religije na nesrećan način, ajde kažem, pokrivaju Boga, na nesrećan način ga tumače i onda, budući da ima jako mnogo različitih pristupa... Evo, apropo toga, jel vi smatrate da religija ima licencu da priča samo o Bogu i da je duhovnost prosto samo nešto što oni imaju prava da pričaju o tom? U religiji su se pojavili ljudi koji su tumači Boga,
i dali sebi za pravo da, da oni kažu šta je to Bog i da onda, ajde, priključe pristalice tog svog shvatanja i da mi zapravo sad kad neko izučava iz moje oblasti svet i život, on shvata da mnoštvo religija zapravo samo stvara razdor među ljudima i da se ljudi između ostalog iz religijskih razloga, ne zbog toga što veruju u Boga, jer svi govore o jednom Bogu, dakle, ne zbog toga, nego zbog razlika u informacijama se sukobljavaju. I to je, zato su religije opasne za, za život na planeti Zemlje. Iako bi neko, svake od tih religija, neko će reći, evo vidi ga, sve to radiš će protiv naše religije. Ali reći, ja sam religijosne organizacije praktično, da, to a ne religije kao učenja. Tako je. Religije kao učenja, kao teozofija. Religije kao učenje je čestita, jer svako, da. I svi govori i o moralu i, i o duši, vode računa. Ali kad to uhvate religijosne organizacije. Ali da, kad su organizacije u pitanju religije, a jeste, svaka religija ima neku svoju vrstu organizacije i one... Ja govorim samo o razlici u informacijama. Znači, ako, ako imate razliku u informacijama, onda, onda svak zastupa svoje informacije, informacije i onda ne vodi računa upravo o Bogu. Tako je, uopšte ne razmišlja o tome. Moram samo ovo da kažem. Kad mi budemo shvatili Božje stvorenje, i da smo mi Božje stvorenje, znači da su ljudi Božje stvorenje, i mi možemo, nama je dato bukvalno da shvatimo svet u kome živimo, ako to hoćemo. I sad, kao Božje stvorenja, uvek, kad, gde god imam priliku, kad istražujem moć misli, ja uvek govorim ovako. Naše misli mogu da utiču na minerale, na biljke, na insekte, na životinje i na druge ljude. Ako vi sad, to su sve, sve to Bog stvorio, tako, tako se kaže u svakoj religiji, ako vi shvatite svet minerala i doživite ga ne samo kao neživu prirodu, nego ga doživite i kao živu prirodu. E to je sad veći, veći problem, kako može neko da kaže za mineral da je živ kad nije, ali onda morate da dođete do definicije života i da kažete recimo život je kretanje, kretanje energije i gde nema kretanja nema života. Onda možete da razmišljate kao Nikola Tesla koji je, kažu, razgovarao čak i sa radioaparatom. Govorio je, odnosio se prema materiji, što bi rekli, kao nečemu živom, jer je, jer je stvarno smatrao da postoji život, to je sad na drugi način definisan život, on je smatrao da je to na neki način živo. Dakle, da ne, mi smo samo zbog dogovorne stvarnosti morali da kažemo da neživa priroda nije živa. Negde, negde kad uđete do molekula, pa onda u molekulu nađete, idete sve do, do fotona i shvatite da foton pamti, onda dolazite u jedno sasvim drugo, drugi svet gde shvatate da sve, svi predmeti oko vas pamte. I onda vas ono, ono što je izgledalo mistično i možda ste u problemu čak magijskom, da, da shvatite zašto kažu za ogledalo da ono pamti, zašto, zašto shvatite da voda pamti, zašto u nekim magijskim ritualima ljudi kad se posađu pored vaze sa cvećem, posle toga izbacuju vodu zato što ona zapamtila svađu ili ne žele da, da se to prenese ta informacija na njih. Dakle, kada se izuči svet do, dotle, da se shvati šta je informacija, da osim energije i materije postoji informacija i da je informacija presudna za odnose uopšte, kosmičke odnose, onda, onda to izgleda sasvim drugače. Biljke, biljke su toliko pametne da postoje knjige, naučne knjige o tome, o znanju, šta biljke znaju. Ima knjiga, šta biljke znaju. I vi sad recimo kad prilazite biljkama sa naučnog aspekta, gde su naučnici već ušli u taj svet do te mere da znaju da biljka ima stres ako, ako je do, prišao neko ko je opasan, kad neko koje je uništavao biljke na nekom mjestu, one to znaju. One prenose informacije međusobno. One imaju ceo internet u sistemu
koreni. Vi zapravo vidite da je to potpuno drugi svet koji vi ne poznate i ne poštujete. Kad neko voli biljku, biljka voli njega. Kad biljka može biti ljubomorna. Znači, ali ja sve to pričam na osnovu naučnih knjiga. Ali mi smatramo... Nisu to romani, znači to su naučne... Ali mi smatramo da smo i pametniji i bolji. Ne, mi ništa, mi njih ne poštujemo. Dakle, mi nemamo poštovanje ni prema čemu što je Bog stvorio, ni prema mineralima, ni prema biljkama, ni prema insektima, a svi imaju ulogu. Dakle, niko nije bezrazložno stvoren. E, kad vi ta stvorenja osvestite i svoj odnos prema stvorenjima, dolazite u tu priču da vi radite čovek. Čovjek koji bi trebalo da bude najsvesniji, koji treba da bude najkvalitetniji, koji treba da bude najduhovniji, koji treba da bude da vodi računa o svemu što ga okružuje, on uništi prirodu, tako mi kažemo prirodu, onda zapravo to je sve ovo što sam nabroja, znači on uništava uslove za život, uništava biljke, uništava životinje i pritom dolazi do te mere u bezbožan pristup svemu, da je recimo po meni, mi smo opasni za sve što je Bog stvorio, opasni smo za životinje, više ne postoje slobodni ljudi, ne postoje slobodne životinje, svi su u rezervatima, vi pritom proizvodite životinje koje ćete da ubijete. Pravite, klonirate, uslovno rečeno, na neki način taj svet i uništavate sve što bi rekao što je Bog stvorio. E to, kad dođete u takvu fazu, vi postajete opasni po opstanak. Znači, i sopstveni opstanak i svega onoga što vam je pruženo. Jer ja sam često govorio o tim životinjama za koje sam znao da su, recimo, kulturnije od čoveka. Da životinje koje su napravile takve, ajde kažem, takve društvene ambijente, da se međusobno bolje slažu, da su moralnije od čoveka. Ja sam napominjao, recimo, plave majmune koje između sebe nemaju incest. A čovek je, recimo, došao dotle da pedofiliju na neki način propagira i da imate čak i, ajde kažem, i sudski sistem u Sjedinjenim Državama koji ga propagira, pa onda se pojavljuju ljudi koji imaju, ajde kažem, neki svoj dignitet i vrlo su poštovani i da oni kažu da je pedofilija čak korisna i tako dalje. Da ne pričamo o homoseksualizmu i sličnim fenomenima našeg vremena. Dakle, mi smo došli dotle da zapravo ne poštujemo ništa, a samim tim nemamo ni samo poštovanje. Ne poštujemo sebe. Da. Recite, šta vi mislite o ratu? O ratu kao fenomenu. Da li je rat kao sukob nešto prirodno, nešto neminovno, nešto u ljudskoj prirodi ili uopšte, recimo, ajde, u prirodi, da tako kažemo, nešto što je dato? Da li je to nešto što je kao posledica gramzivosti, kao posledica pojedinih ljudi, kao posledica, evo, nekih koji žele da vladaju, koji žele da nametnu sebe kao posledice neke arogancije, ili je to neko prirodno stanje koje je jednostavno neminovnost? Ja mislim da je za sad rat neminovnost. Kad kažem za sad, mislim da na periodu u kome se čovek nije osvestio do te mere da shvati da je rat nepotreban. Znači, ovo je planeta rata. Ona je... Jel to znači da se rat vodi zbog tog sukoba dobra i zla? U osnovi? U principu da, ali pazite, nema dobro bez zla, znači to su ljudi koji god nešto misle, nema šanse da budeš dobar, jer morate u odnosu na nešto da budete dobri. Ali u svakom slučaju, čovjek treba da se osjeti do te mere da potisne to zlo, što je govorio naš vladika, sveti vladika Nikolaj Velimirović, kad kaže, najveća pobeda je pobeda nad zlom u sebi. Znači, ti ratuješ sa zlom u sebi i kada pobediš to zlo, ti postaješ čestit čovek. I ono što je isto govorio otac Tadej, kakve su te misli, takav ti je život. Kad se to osvesti do kraja, čovek počinje da misli o svojim mislima, vodi računa o tome šta govori. Dakle, on može da se osvesti,
vodi računa. Da li je to dovoljno da se ratuje? Kako dovoljno, ako bi svaki čovjek to uradio. To je kao kad imate, recimo, kad imate zdrave ćelije. Tako da u ovim našim, odnosno, evo, uslovno rečeno, našim tim starim civilizacijama na ovom terenu, da rat nije postojao dugo godina. Da, zato opet on to govori o tome da je moguće da ne budemo u ratu i da ćemo najvjerojatno ponovo doći ciklično u vreme kada neće biti ratova, a to će se dogoditi posle osvešćivanja. Znači, osvešćenje je upravo taj put koji je dao otac Tade. Znači, misliš o mislima, vodiš računa šta govoriš, jer reči su zapravo pokretači, one stvaraju procese, znači oni izazivaju procese. Ako smo svi čestiti, onda je to kao organizam sa zdravim ćelima. Ako smo svi normalni, što bi rekli, onda je to normalan ovaj mehanizam. Onda neće moći da nas posvađaju. Nema razloga, znači definitivno nema razloga za rat na ovoj planeti, jer ima dovoljno prostora za sve nas i za mnogo više nego što ima. Znači, ako bismo se osvestili, recimo u 21. veku, verovatno bi za početak, dok ne budemo tehnički i tehnološki moćni da napuštamo ovaj prostor, naseljavali i okeane, dakle mi možemo i vertikalno da, a ne samo horizontalno da, yes, da eksploatišemo ovaj prostor na kome se nalazimo. Znači još uvijek nismo do te mere ugroženi fizički da ne bi mogli u nekom skorašnjem vremenu da se osvestimo do te mere da je rat besmislen. A on je besmislen jer smo došli... A svi se slažemo da je besmislen, pozitivno, da je najveći... Ne slažemo se svi. Ne, uopšte ne. Dakle, definitivno. Ja, eto, razgovaram sa svojom generacijom. Oni razmišljaju, a svako od ovih, kogod razmišlja da može još više da uzme za sebe. Jeste. Dakle, to je taj, kad učite vi dete od malih nogu šta je njegovo, znači taj odnos prema svojini, svojinski odnos je zapravo osnova za gramzivost. Znači, vi želite sve više da imate i uopšte ne mislite da vam je dovoljno to što imate, već ćete nekog ugroziti. A pritom ne znate, vas savršeno interesuje kome vi oduzimate. Ova planeta ne može da se proširi, fizički je tolika koliko jeste. I resursi, kad bi neko socijalistički razmišljao o tome, oni bi trebalo da se dele na ravne časti. Ali kako smo mi već opljačkali to, kad kažem mi, onaj manji deo, kome nikad nije dosta, i eto, to sam ja prepoznao i u svojoj generaciji. Ljudi kada razmišljaju, oni samo razmišljaju šta još da imaju. Ako ima jedan stan, njemu nije dovoljno pet stanova. Ako ima pet, njemu nije dovoljno ni toliko. Kako čovek funkcioniše? Evo, recimo, uzmimo ćelije. Naša ćelija funkcioniše tako što uzima onoliko koliko joj je potrebno. Tako je. Kad unosimo hranu, mi ako unosimo više nego što nam je potrebno, to stvara problem. Kad unosimo vodu onoliko koliko treba, onda je u redu, je li tako? Dišemo, znači evo, kiseonik je neophodan, šećer je neophodan za život. Ali ako unosimo više šećera nego što treba, onda je to vrlo, vrlo štetno. Ako unosimo kiseonik, to su oksidativni procesi koji su vrlo štetni. Ako sama ćelija je tako dizajnirana da jednostavno izbacuje sve što je više. Da, vi ne biste tako treba... razmišljali, da niste već, vi ste se već osvestili, vi spadate u ljude koji se osvešćaju i zato tako razmišljate. I prosto da trpamo stvari koje nam ne trebaju, to je jednostavno neprirodno. Tako je. To nas opterećuje. Da, ali to govore osvešćeni ljudi. Ja ne govorim sad o osvešćenim, govorim o ljudima koji se nisu osvestili, koji samo razmišljaju ko koliko ima, ugledaju se na te koji imaju ova svet. Znači, kad me neko pita da li ima izlaza, jer vidi da je proces i dalje negativan, da recimo naša deca, vi kad pogledate sad nekog na ekranu i vidite dete koje je istetovirano, koje je izbušeno, koje ne vodi računa o svom telu, dakle onda ništa ne vredno, a oni su međusobno imitiraju, a imitacija je zapravo odlika majmuna, dakle nije ljudska. Pa ne, zato što se oni oponašaju, mislim, oni oponašaju i čovek majmunima, govorimo na majmune, ali većina naše dece više ne voli računa, neće ni da čita, neće da, ne voli da ide u školu.
ne želi da učestvuje u tom životu, on samo ga, on ga šacne, što bi rekli, zaključi da je što negativno i neće da učestvuje u tome. Od takve dece nećeš moći da očekuješ da će se oni boriti za nešto, jer ne znaju zašto da se bore, jer ih niko nije učio. Ja govorim o nevaspitanim vaspitačicama, pa me onda vaspitačice se osjećaju, ajde kažem, ugroženim, što sam rekao, da nemamo vaspitane vaspitačice, a vaspitanje počinje, kako sam mnogo puta u svojim emisijima rekao, ono počinje još od začeća, dakle u majčinom utrobi majke, tih 9 meseci majka dobije informacije, dobije emocije. Da, vaspitačice, učitelji, direktori. Oni ne znaju i zato ne mogu da nas vaspitaju. A oni prvo smatraju da đaci postoje zbog njih, da bi oni imali šta da rade. A ne da, recimo, da škola postoji, odnosno da đaci postoje zbog škole, a ne da škola postoji zbog đaka. Država isto tako smatra. Da, to su veći vitoperini pristupi, ali ja vam kažem, ako neko ne zna, ako neko nema znanje, on ne može da ga prenese, nema šta da prenese. Ovde je reč o tome da su to generacije već nevaspitanih. Mi smo svi vaspitači, znači mi smo nevaspitani. Ja govorim za sebe, dakle mene, to sam odgovarao čak na to pitanje, pitala me moja rođena sestra, to znači da si i ti nevaspitan, kažem ja sam nevaspitan. Kaže, zašto? Pa zašto ne ima ko da me vaspita? Pa kaže, naši roditelji su vaspitani. Ne, kažem, ne, nisu vaspitani jer nima ko da ih vaspita. Dakle, mi moramo da dođemo do kraja, da se osvestimo do kraja, da budemo u istini ako hoćemo da imamo bilo kakav uspeh u budućnosti. Ne može, znači, megatrend je negativan, opasan za ljudski rod. Znači, ovde je reč o tome da mi možemo samo da računamo sad, u ovom momentu, samo na kritičnu masu. Dakle, to je jedan zakon na koji čovek ne može da utiče. Ta kritična masa, što znači da bi trebalo da se oseti samo kvadratni koren iz 1% populacije, što znači kvadratni koren iz 1% čovečanstva. Ukoliko se to dogodi, nema nikakve šanse ovi svi koji rade sve naopako. Ništa im to ne znači, jer... Ne. Ne, biti osvešćen, tačno može da se izračuna koliko je to, ali ti ljudi moraju da misle isto. Znači, moraju da misle isto. Postoji ta metoda, ona je jako dobra, po mene osvešćena je u, recimo, u TM-u, i mi imamo ljude koji su vrhunski naučnici, a da se bave TM-om. Sad ja ne reklamiram, naprotiv, znači da me pogrešno ne razumiju. Što su oni se okupljeni oko tema, to je zato što su ukapirali da postoji taj zakon. Ali to ne znači da treba da se udružimo neke institucije koje će proglasiti neke druge institucije za sekte, pa onda zbog toga što su to u sekti, onda će biti protiv njih. Definitivno. Kada su neke kosmičke stvari na nivou kosmičkih zakona, onda mi nemamo ništa sa tim, to nisu naši zakoni, to su Božji zakoni. Kosmički zakon je isto što i prirodni zakon i ne postoji ništa jače od njih. Oni će se događati bez našeg uticaja. Nikakve veze, to nema šta čovek misli o kosmičkom zakonu. Jednostavno, on je objektivna stvarnost i mi moramo da postupimo po tome kako je to zamišljeno. Mi smo deo kosmosa. Znači, mi treba da budemo svesni tog zakona. E, pa nisu svi. E to, znači, kad budu svi svesni zakona, onda će se i plašiti toga. Ako su protiv nečega što je nemoguće, oni će stalno biti u problemu. Mi se razbolevamo zato što ne poštujemo kosmičke zakone, što nismo ih osvestili. Kao što lično, znači, Svetozar Radišić, ako nije svestan svoje duše, i ja kad kažem, vidite koliko je to apsurdno, ali koliko objašnjava taj fenomen, ko je to zapravo čovek. Dakle, ako ja imam dušu, onda to znači da ličnost ima dušu. A ne, to je isto paradoksalna stvar. Mi smo duša. Ovo je razgovor dve duše i pred kamerom. I ne znam koliko će duša da nas posmatra. I razmišljati o tome kako razgovaraju dve duše, razmenjuju informacije. Mi smo te duše. Ali ta duša je imenovana. Moja je dobila ime. Ja sam Svetozar Radišić. Ratuju duše ili ratuju tela?
ratuju duše. A kako tela? Tele. Znači, telo je nosilo duše. Telo je... Telo nema ni plus, ni minus. On ne može da kažeš da je ono negativno ili pozitivno. Ne, telo nema... ono ne može biti negativno ni pozitivno. Energija isto ne može biti negativno ni pozitivno. Mi u dogovornom staranosti kažemo ovo je minus pol, ovo je plus pol. I tu... Ali su se mi dogovorili oko toga. Ali duša je ta koja nosi informacije. A zar duša nije božanska, zar nije duša osvešćena? Ona nije osvešćena, tu jeste stvar. Znači, ona nije osvešćena, zato se kaže za dušu da je apsolutno nesvesna. Ona se osvešćuje. Dakle, naš život je samo zbog toga da bi nam se duša digla na viši duševni nivo, da se osvesti i da se, što bi rekli, dovršava. I da se duša mi pričamo samo o usavršavanju. Jel su ratovi neophodni da bi se duša usavršila? Da. Znači, kao što vam je bol, vama je bol, ne, i bolest je isto potrebna. Dakle, ti moraš, ti, da, ako te ništa ne zaboli, baš te briga za sve. Ali kad se nešto zaboli, ti tada počneš da misliš. I kaže, zbog čega mi je ovaj bol? I onda hoćeš da se oslobodiš bola i ukapiraš šta si uradio. Mnogo ljudi, nije uopšte svesno da on sam sebe razboleo. Mnogo ljudi misle da je neko drugi kriv za njihovu bolest. Ne, ne postoji to. Uvek smo mi ti koji smo se razboleli. Mi stvaramo svoju bolest. Mi stvaramo svoju i to radimo pomoću svojih misli i emocija. I mi smo krivi za to što nam se dešava. Tako je. A sve bi, i to je jedan paradoks ljudski, mi želimo da promenimo svakog osim sebe. A zapravo treba sebe da promenimo i jedino sebe možemo da promenimo, ali sve vreme nastojimo da promenimo one oko sebe. Znači, ne smete nam naš bračni drug, naš partner. Znači, njega ne možemo da menimo, mi hoćemo njega da promenimo, a sebe ne vidimo. I nikad mi nismo krivi ni za što, a kad pogledate čovjeka, ja kažem pre neki dan školskoj drugarici, kažem pa ja vidim tugu u tvojim očima. On kaže, a odme to mistifikacija. Ne, pa vidi se tuga. Znači definitivno, zašto kažemo da su oči ogledalo duše? Sve možete da pročitate. A sad da dođemo u ovu situaciju, znači ja kao čovjek tvrdim da mogu da pročitam nekom, kad mu pogledam oči, da mu pogledam stanje, znači, znam mu tačno duševno stanje. Ali pazite, jer treba da nam dođe neki direktor zoološkog vrta iz Minhena, recimo, da nam kaže da smo mi za životinje. On kaže, bilo bi nam neprijatno kad bi znali koliko smo mi za njih prozirni. Sve znaju kad nas pogledaju u oči. Vi kad pogledate životinje, evo recimo neku mačku, gledate mačku u oči, sve vam jasno, kako je stanje i da uslovno rečeno šta misli o vama, da li je raspoložena, da li se plaši, sve vidite u njenim očima, a ona gleda nas u oči i čita nas. Dakle, čita nam misli. I na osnovu toga kako mi nju gledamo, ona zaključuje da li treba da pobegne od nas ili da nam priđe. I da li recimo, i to opet govorim iz knjiga, iz naučnih knjiga, kada kaže naučnica, ako hoćete da vam mačka dođe u krila, gledajte u oči i zamislite celu proceduru kako će vam doći u krilo, ona će vam doći u krilo, da što, šta je to, čitanje misli. Dakle, ta je komunikacija... To nije naučno dokaz. Jeste, zato što se to radi eksperimentalno. Da pričam, Pam Grout, recimo, pazite, kaže ne naučno. Da, ona je samo napisala u knjigu, u svojoj knjizi Ena Kvadrat napisala samo eksperimente, 9 eksperimenata sa biljkama. I sad ona kaže, na primjer, ako misli da ova biljka koja je leva, iste su, na primjer, 2 pasulja, ovaj levi pasulj, da treba porasti do sutra duplo više nego ovoj desni, uvek se to dogodi. Nikad se ne desi drugačije. Dakle, mnogo eksperimenata koje su ponovljene, ona je dokazala da je to tako i to mogu svi da provere. Znači, tu nikakve mistike nema. Naše misli su moćne, a one nas razumeju. I sad se vraćam u nešto što moram da kažem, baš prilika prva je emisija, pa da vam kažem, ja sam u svojim istraživanjima, u nekom sklapanju mozaika istine, prvo pričao o umnosti svega postojećeg. Pa nisam to ja prvi izmislio. Što znači da je sve umno.
Kad vam kažu recimo da je Bog sve, sve što evo, kad stvarno kažu, je umno, sve što je umno. Da, da, ali recimo da se oslovnimo na svete oce koje ljudi poštuju. Znači, sveti oci kažu za Boga da je sve prežimajuće, znači da me prožima. A otkud onda čudo da je um u meni? Da sam ja uman? Ali vi, budući da mi ne znamo da svi da verujemo, znači sada ja treba da verujem da je Bog uman. Naravno da kad razmišljate o Bogu kažete da je on najumniji, da je on sveumnost, da je on sveznajući, da je on svemoćan i tako dalje. Ali da shvatite da vam je organizam uman, morate da pročitate u naučnoj knjizi. I ako je naučnik ekspert, i ako je on poznat, priznat i tako dalje, vi onda, opa, vidite, to je rekao taj, to je rekao Newton, to je rekao Nikola Tesla, to je rekao Einstein, to je rekao Leonardo da Vinci, onda mi, vi verujete da to je istina. Dakle, a ja ću vam reći ovako, o umnosti srca, znači umnost srca je dokazana. Imate recimo knjigu Srpsko srce Johanova, koju je Veselin Đeletović napisao. I pročitajte tu knjigu, zapravo ukapirate da je umno srce. Da ono zapamtilo, da moraš da poštuješ tu umno svi srce. Svi organi su umni. Ali ja mislim još da osobno svih. Ne samo hoću ovo da kažem. Znači, to ukapirate. A onda dođete do naučnih podataka u drugoj nekoj knjizi, da su američke naučnice u Institutu za srce ustanovili da je srce umno. Znači, oni dokazuju eksperimentalno da je srce umno. A onda dolazite u priliku da, recimo, čitate dela, šta ja znam, evo sad ću reći gospodina Sitina ili recimo Temnjikova, u kojem Temnjikov se obraća svojim ćelijama. Akademik ruski, general major, Genadij Jakovljević Temnjikov. I on se obraća svojim ćelijama. I pritom isceljuje svoj organizam. To naši ljekari ne priznaju. A to, kako to veze ima što ne priznaju lekari? Dakle, da se nešto razume, ma to je njihov problem. I to je jako važno, verujte da je to važno. Važno je da ne preuzimate tuđe probleme. Dakle, kad neko je u problemu, evo recimo naša medicina je u problemu. Zašto? Zato što je došlo u to stanje u kojoj oni su postali verujući ljudi. Oni veruju nekome, a nekome ne veruju. Znači, ne veruju istini, znači isto dokazano istini, jer zašto se to događa, sad je fenomen, da meni recimo kaže Genadij Jakovljević Temnjikov, Svetozar, ja sam lekar, ja sam završio medicinu, ja nisam završio primjenu elektroniku kao vi, ja sam završio medicinu, ja vam kažem kao lekar koji se nadgradio u svojim znanjima, koji je dalje išao i učio, i sad, mnogi, kakve to veze ima, znači govorimo o tome, mnogi holistički centri koji sam ja, u kojima sam bio, lekari su ih otvorili. Mnogi lekari koji se bave kvantnom medicinom se bore da kvantna medicina dobije svoj status. To je neminovno, pričat ćemo o tome. Da, ali govorimo o tome. Znači, a to što sistem ne priznaje, to je problem sistema. Kao što kažete, svuda postoji umnost na nivou organa, na nivou ćelije. Znači, i ćelije su umne. Na nivou života. Ćelije su umne. Znači, da je svaki organ. Zar nismo toliko umni da shvatimo da je rat nešto glupo, nepotrebno? To će se dogoditi kad budemo se osvestili. Znači, sve je umno, ali mi nismo svesni da smo umni. Tako je. Nismo ni učili. Treba da se osvesti. Dakle, ja, evo, jel ja treba napišem 5 knjiga o umnosti i da govorim, recimo, kosmički um. Borges govori o kosmičkom umu. Znači, došli smo do konkretnog programa, odnosno početka, ili kako da kažemo, ideje kako može da se rat izbegne. Tako što ćemo postati svesni. Tako je. To je očigledno da je tako. I svesni svoje moći. Nismo svesni. I šta smo dobili? Znači, pazite kako znači, je naoružan čovjek. Naoružani smo mislima. Kako? Ne postoji ništa snažnije od misli. I svi ratovi, verujte, ja mogu da vam kažem. I zato je ta vaša misija da ljude osvestite, tako? Znači da prenesete znanje. Kako god, to mora uvek neko drugi da kaže. Kad kažete to za sebe, to je stvarno van pameti. Pa, ali ja ako neko misli da je to tako. Ja sam to tako shvatio. Znači, da. Vi ste shvatili da imate tu neku potrebu misiju da prenosite znanja, jel tako? To znanje je uslovno rečeno, jel? Evo, recimo, i da mirim koliko je moguće. Sokrat kaže, mnogo znanje ne uči pameti.
Međutim, vi ste došli do neke srži, praktično do neke mudrosti na osnovu tog mnogo znanja. Opet mora na osnovu kvantiteta da se dođe do neke... I uvek morate preko, od sebe da počnete. Da, i prosto misija je osvešćivanje. Znači, treba da se ljudi osveste. Kad se ljudi osveste, onda... Znate šta je, kritična masa, što kažete. Moja misija, kad moram da kažem to srpska rec misija, šalim se, naravno, ne kažem moj zadatak životni, jer svi kažu, svi pričaju o misiji duše, dakle, definitivno, mislim da je mnogo prostije. Ja prvo trebam da pomirim sve u sebi što je moguće pomiriti. Dakle, da nešto uradim sa sobom. Nije uopšte lako i mislim da čovek, kad je svestan toga, on smatra, ispade sebičan. Ja zapravo nemam vremena za sebe, a trebam nekom drugom da pomogu. Jer kad bi mogao sebi da posvetim vreme, a to je očigledno mislio onaj koji nas je stvorio, da svaka duša je samostalna, mi nemamo zapravo nikakve veze jedni sa drugima, ali hoćemo da je imamo. I eto, dalekoistočni filozofi, gde god se mi čita, oni kaže, gledajte da raskinete tu vašu povezanost. Dakle, vi ste vezani, a kad si vezan, onda si neslobodan. A mi, recimo, dođemo pa upropastimo neku drugu dušu pored sebe. To je u smislu prijanja. Tako je, da ali pazite, vi ako, stvari, ako ste slobodan čovjek, onda se oslobodili i dušu pored sebe. I ako ste vezani za nju, vi ćete ju propastiti. Zato što ćete smatrati da je ona vaša. Mnogi smatraju, recimo, svog bračnog druga da je on njihov. Ja kažem, ona je moja ili on je moj. To nikakve veze nema, to nema veze sa životom. Znači, mi smo samo tome duše. Zbog toga što neko smatra da je to nešto njegovo. Da, to ispade da je svojina. Dakle, vi kao, kad ste tamo nešto potpisali, ispade da ste dobili nekoga. Znači, neko smatra da... Ali duše su slobodne. Da zauzme neki... Pa zato ja hoću da kažem. Neku teritoriju, da... Tako je, ali vidite, mi smo posesivni u tom smislu. Da je on tu pozvan da to koristi, mi ne znamo. Slažim se. Ili ostali ne znaju koji su tamo. Eli, ali recimo ako... I onda dođe i uzme jednostavno, zato što smatra da je to njegovo pravo, zato što je on Kobajagi jači. Sve je tako. Ali recimo, evo ja, znači, prvo trebam da raščistim sa sobom. Da imam dovoljno vremena ili da iskoristim vreme koje živim da sebe osvestim. Kad nemam vremena zato što svi traže od mene da ja nešto radim drugo i onda nemam vremena za sebe i kad im to kažeš, onda treba da budeš sebičan. Ali ja to nisam. Ovo hoću da kažem. Moj zadatak je na neki način da pomirim prvo sebe sa sobom, pa onda da mirim u okviru svog roda. Jer vi znate, mislim, koliko je meni veliki problem da ja Srbe, recimo, pomirim među sobom. Zato što se Srbi preko Drine i Srbi u Srbiji ne slažu. Zato što se Srbi međusobno ne slažu ni u Srbiji. Zato što mi smo spremni na sve vrste regionalizacije, sve vrste podela. Nas deli reka. Znači, pričamo o tome. Imamo Srbe koji su sad tvrde da su Crnogorci, drugi pričaju da su Bošnjaci, treći pričaju. Znači, u svakom slučaju, teško je pomiriti svoj rod. I ako hoćete nešto da uradite, vi sa informacijama s kojima raspolažete, nastojite da bar to uradite. A sad pazite, svaki narod na planeti ima isti problem. E to naši neskote. Svi misli da kada se pojavim kao Srbin, da ću ja da srbujem. Uopšte mi ne pada na pamet. Ali u svakom slučaju, svaki narod na planeti ima neku svoju samosvest i neki odnos prema sebi. I kad neko meni priča ko će da kaže kako ja tu nešto radim, ne, onda kažem, vi uopšte niste svesni da šta rade Somalijci, šta rade Somalijcima. Svima nam je teška naša koža, a zaboravimo da na ovoj planeti ima mnogo naroda koji su u velikim problemima. Šta da radimo, šta da mislimo o Sirijcima sad, šta da mislimo o Iračinima, šta da mislimo o Irancima kojima prete, šta da... Znači, svaki narod je u nekoj vrsti problema u ovom vremenu kada se ratuje i kada smo opasni i za sebe i za druge. Dobro, ali kad se osvestimo, nećemo da ratimo. Radimo na tome.